Bure puno smrti. Nekoliko kutljaja likera spravljenog od alkohola kupljenog u apoteci značilo je za 9 ljudi smrt. Da li je za to kriva kobna greška ili nečija nebriga? Slavonska Požega, januara 1966. godine. Ko je 4. januara oko 11 časova telefonirao Milanu Krivokući, šefu kriminalističke službe Sekretarijata za unutrašnje poslove u Slavonskoj Požegi, i prekornim glasom rekao da je velika sramota što SUP sedi skrštenih ruku dok ljudi u bolnicama časovno umiru. Možda se neće ni utvrditi. A trebalo bi to doznati jer je upravo taj glas, dajući signal za opštu uzbunu, omogućio SUP-u da spase bar 80 ugroženih života. Prvi čin ove tragične drame počeo je pretposlednjeg dana prošle godine. Negde u Našicama, valjda gde je iz vagona širokotračne uskim kolosekom iz Vinkovaca pretovarena bačva sa metil alkoholom u vagon na normalnom koloseku, koji će odmah zatim krenuti u Zagreb, učinjena je prva fatalna greška. Tovarni list za bačvu sa otrovom zamenjen je tovarnim listom izdanim za sličnu, samo nešto težu, bure sa etil alkoholom. Drugi čin velike nesreće, kao i svi koji slede, odigrao se u Slavonskoj Požegi. Manipulant železničke stanice u Slavonskoj Požegi, Antun Nitraj, primio je tovarni list u kome je pisalo da poljoprivredni kombinat iz Donjeg Miholjca šalje Prvoj narodnoj apoteci u Požegi naručeno bure sa 202 litre etil alkohola. U tom trenutku, ne sumnjajući ništa, istovarili smo jedno bure iz vagona i uneli ga u magacin. Na buretu je istina pisalo Belišće. Ali ja na to nisam obraćao pažnju, jer nikada ranije, a 16 godina sam magacioner, nijedna pošiljka sa otrovom nije prošla kroz moje ruke. Na moju nesreću, tek što smo bure smestili, u magacin je došao magistar farmacije Vladimir Jakšić, upravnik Prve narodne apoteke, da proveri da li je bačva koju je očekivao stigla. Pošto mi je prethodno palo u oči da zatvarač na buretu vibrira, zajedno smo bačvu izmerili i utvrdili da je pošiljka lakša za 37 kg. Rekao sam tada upravniku da ne mogu da je dam. Međutim, magistar Jakšić je umočio 2 puta prste u bure, probao ukus tečnosti i kazao: "To je ono što očekujem. Izdaj ti meni potvrdu da je bure lakše nego što piše u tovarnom listu, pa ću ja tu razliku kasnije da sredim sa onim ko je poslao." Treći čin tragedije počeo je i završio se u 2 apotekama. Pošto je prethodno tečnost iz bureta podeljena na 2 dela, da bi i druga narodna apoteka mogla da prodaje alkohol, 31. decembra 1965. u 11 sati stigli su prvi kupci. Pola litra etila, molim. Ne sluteći da kupuju smrtonosni otrov, građani Slavonske Požege i okolnih mesta nosili su kućama boce sa bezbojnom tečnošću da za doček nove godine sprave likere i druga pića. Kasnije će se tek utvrditi zašto je recimo Ljerka Virtemberg iz Pakraca kupila 5 litara metil alkohola i kome je veću količinu prodala, ali je već ustanovljeno da je Ljerka Virtemberg bila poslednji kupac. Čim je ona izašla iz apoteke pred kojom se obrazovao dugačak red, dotrčao je radnik sa železnice Zdravko Magnjanović i upravniku Jakšiću rekao: "Bačva koju ste kupili nije za vas, prekinite da prodajete." Tako je u 13 sati i 30 minuta prodaja obustavljena i upravnik Jakšić otišao ponovo u magacin železničke stanice. "Dali smo vam pogrešnu bačvu, evo dobio sam malo pre tovarni list. Namenjena je Veterinarskom fakultetu u Zagrebu, a ne vama. Slaže se i težina. Bure koje očekujete prispelo je prvim vozom. Izgleda da su bačve zamenjene." Zašto Vladimir Jakšić, u čiju stručnost niko u Požegi ne sumnja, nije odmah obavestio nadležne da je pogrešio i da je prodavao otrov, može se objasniti samo strahom od posledica. Da li je imao i neke druge razloge, reći će verovatno istražnim službenicima koji su ga 5. januara ujutro uhapsili. A uhapsili su ga tek kada je smrt počela nemilosrdno da hara. 4. januara najpre je u velikim mukama umrla Marija Novaković iz sela Alilovca, koje lekari nisu mogli da pomognu.
Njen sin Ivan, sestrić Stjepan, zet Franjo i drugi ukućani leže u bolnici i oporavljaju se. Mama je spravila liker, kaže Ivan. Pili smo ga svi osim sestre. Do juče nisam osjećao bolove, ali i juče je bilo neizdrživo. Teturao sam se i istezao trbuh. Vid mi slabi, gubim ravnotežu i neki ljudi doneli su me dovde. Sada mi je bolje, ali mama je juče umrla. Na spisku mrtvih nalazi se 11 imena. Uzrok nije sporan, osim što se pretpostavlja da su Josip Hajpner i Mato Lenić, zemljoradnici iz Ruševa, umrli od trovanja prevelikom količinom prirodnog alkohola u seoskoj gostionici. Posle Marije Novaković, mrtve su umirale u veoma kratkom razmaku. Lekari nisu mogli ništa da učine jer je stanje obolelih već bilo beznadežno. Lekarima je međutim bilo sumnjivo što su simptomi bili isti. Kada su najzad uz upornost utvrdili uzrok, vest se brzo pronela i desetine ljudi su požurile u bolnicu. Posle 2 dana pod nadzorom lekara nalazilo se 90 obolelih. SUP je učinio sve što je mogao da se iz okolnih mesta svi ugroženi prenesu u bolnicu. Iz Zagreba je stigla ekipa lekara koji su zajedno sa kolegama iz Požege 2 dana i 2 noći vodili dramatičnu bitku da spasu otrovane. Stanovnici Požege i okolnih mesta punih 10 dana živeli su u strahu. Ljudi su dolazili i preklinjali za pomoć. Bolničkim hodnicima odjekivali su jauci. Deca su teško podnosila bolove. 12 ih je otrovano. U nekim sobama smeštene su cele porodice. Na sreću njihovi životi nisu više u opasnosti, ali posljedice će ostati. Želeli smo da saznamo koliko je metil alkohol otrovan i kako se otrovani mogu lečiti. Obratili smo se doktoru Danilu Soldatoviću, docentu Toksikološkog instituta Farmaceutskog fakulteta u Beogradu. Metil alkohol je veoma otrovan, rekao je doktor Soldatović. Već samo 7-8 grama ovog alkohola, ako se unese u čovečji organizam, dovodi do slepila, a 25 do 30 grama predstavljaju smrtnu dozu. Simptomi trovanja su jaki bolovi u trbuhu i bubrezima, slabljenje vida i povraćanje praćeno krvarenjem. Etil alkohol koji uzimamo sa raznim pićem i koji se upotrebljava u medicini, na kraju se u našim organizmima pretvori u ugljen dioksid i vodu. Metil alkohol oksidiše u opasnu mravlju kiselinu koja razara nervna vlakna. Veoma brzo deluje i samim tim trovanje teško može da se izbegne. Zato što metil alkohol brzo deluje, ispiranje stomaka otrovanih retko pomaže, a ne postoji ni protivotrov. Lečenje otrovanih metil alkoholom svodi se u stvari na lečenje posljedica koje taj otrov izaziva. Lečenje je sporo i teško, jer se metil alkohol teško odstranjuje iz organizma. Metil alkohol i etil alkohol, iako su u čistom stanju, ne mogu se razlikovati ni po boji ni po mirisu. Međutim, jednostavnom analizom lako se može utvrditi šta je u sudu. Propisima je predviđeno da se sudovi u kojima se nalazi opasan otrov, kao što je metil alkohol, posebno obeležavaju.